Penjemo se na most na Adi, jurimo 35. I sad kad izađe na ravno, a 50. Koja brzina, šta kažete? Ajde prođi, kad ti se pomeram. Evo nas u novoj vožnji Sim Symphony 50 ili S50, koja god da mu je prava oznaka. Nakon one recenzije koju ste gledali u prethodnom snimku, ja sam stvarno morao da napravim još jednu vožnju i da je snimim. Znači ljudi, meni je i dalje smešno dok ovo vozim, koji je ovo osjećaj nemoći. Pogledajte vi koliko jure ovi oko mene, ja moram da se pomerim malo u stranu. Joj, komedija. Šta imam u planu za ovu vožnju? Imam u planu, pazi sad, da odem do Avale. Imam u planu da odem do Avale, kako god to izgledalo i koliko god to bilo uludo sa moje strane. Mislim, nije ludo, sad ja pričam kao da vozim ne znam ni ja šta. Išli su ljudi na mnogo dalje putovanja na 50 kubika, ali meni nakon svih onih jačih skutera i bržih i većih koje sam vozio, ovih 50 kubika izgleda tako smešno. Ček, samo sad moram dobro da pazim, jer moram u ovu traku. To. Znači ja sam na punom gasu. Na punom gasu sam sve vrijeme, evo 52 na sat vozim. Tako da, to vam je što vam je. Gledajte i uživajte. Znate ono, kad sam čak i ja u fazonu, ne znam da li mi je neophodno da oblačim jaknu i stavljam rukavice. Možda čak mogu i da podignem ovu flip-up kacigu, da je držim onako u podignutom položaju. Takav je osjećaj na ovom skuteru, ali naravno ništa od toga. Oprema je i dalje tu, tako da nema zezanja. Da vidimo sad ko je brži. Sreća, pa ovaj ne okreće pedale, inače ne bih mogao da ga prestignem. A sad je počeo da okreće opet. Koje je ludilo od skutera. 41 km sam prešao od kad sam ga uzeo. Merač za gorivo se i dalje nije pomerio sa ovog najvišeg položaja. Samo gledam gdje će ovaj s autobusom. Ne može preko mene, prijatelju. 11.55, bilo je oko 11.35-40 kad sam krenuo sa posla. Nemam pojma koliko će mi trebati vremena. Najavio sam da ću biti odsutan možda malo duže tokom pauze i da ću to odraditi kasnije tokom dana i uveče. Tako da nema nikakvih problema s te strane. Vidite, ako vozite Maserati. Hoćemo? Ajmo, ko će prvi? Ako vozite Maserati, smete i tako da se ponašate. Za 100 metara morat ćemo da se prestrojimo u levo traku jer se desna zatvara. Ali dok mi pređemo tih 100 metara, ima vremena. Gospodinu Maseratiju ima nešto jako važno na telefonu da završi, tako da malo šeta levo desno, malo usporava, ubrzava. Ne zamerite mu, ipak je to biznismen kod koga posao ne može da čeka ni 10 minuta. Ništa novo, ništa što već nismo vidjeli mnogo puta na našim putevima. Idemo pravo. I pun gas, idemo polako uzbrdo, oko 40 na sat po ograničenju, molim lepo. Ovaj skuter brine o vama, sprečava situacije u kojima možete da platite kaznu ili da ostanete bez dozvole. Evo sad vozimo i malo ispod 40 za svaki slučaj. Ja sam i dalje na punom gasu, evo mogu obema rukama da ga zavrnem. Ne pomaže ništa. Ok, 35. Da li sam ja zaista siguran da hoću da idem na Avalu? I smanjujemo polako na 30. Hoće li ova ulica prestati da povećava svoj uspon? Deca na putu, ja zbog toga ovako vozim, ja ovo računam kao da je zona škole, jel da? Bezbednost na prvom mjestu, molim lepo. Stižemo i ovog sa Audijem što me je pretekao. Također ima nešto jako bitno na telefonu da završi.
Ok, sad možemo da vozimo dalje. Da vidimo da li ćemo uspjeti da vratimo brzinu na 35. Vrtoglavih 35. Nemoj da izlaziš. Dobro. Ja ako zakočim ovdje neću krenuti više uzbrdo. Ja, mislio sam da je avantura voziti 125 kubika. Šta sam ja propuštao ceo svoj život. Taka. Ajde. Još malo. Možeš ti to. Ajde, Simo, legendo. Jao, ne, crveno, daj mi strelicu. Baksuz. Ništa, čekamo. Idemo pun gas. Pustit ćemo autobus, naravno. Sad ja već mislim da možemo lagano. Idemo u ovu traku. I izbijamo na prvo mesto. Parkira u biciklističkoj traci, to je potpuno ok. I sad kad smo na ravnom, sad možemo da ludujemo 50 na sat u zoni škole. Da vam kažem, ova kuka nema cenu, znači ovo što mogu da okačim ovdje ranac i ne moram da ga držim na leđima, to je fenomenalna stvar. Da, inače imam jedan potencijalni problem. Baterija na mojoj kameri može da izdrži oko sat vremena, možda malo duže. Ja pojma nemam da li ću za sat vremena uspjeti da stignem na vrh Avale. Tako da postoji realna opasnost da vi ne vidite celu ovu vožnju. Ali dobro. Šta snimim? Drugu bateriju sam već potrošio jutros kada sam snimao onu recenziju. Zaboravio sam da je napunim dok sam bio na poslu, izvinjavam se. Treća baterija, nemam pojma gdje mi je. Postoji velika vjerovatnoća da sam je ostavio u sedištu u Joyride-u kad sam ga prodao, tako da ništa od toga. Pa nemoj sada se uključuješ kad ja idem. Jao, da li mogu pre njega? Mogu, to. Svaka situacija u saobraćaju je avantura kad imate 50 kubika. Pa jeste dobro. Šta znači mali skuter? Pun gas. I sad ćemo da probamo i pored autobusa. Ovo je ludilo. Šta se ovaj vuče sad ovdje 40 na sat? Niko ne gleda ništa. I to je potpuno ok, na to smo se navikli. Ovaj bi bio brži od mene. Ne znam preko čega sam prešao, ali ni ovih 16 inča to nije moglo da apsorbuje. Ovdje mogu i da stojim na ovom skuteru, to je super. Ljudi, ja vam kažem, što više vozim ovih 50 kubika, sve više i više cenim čak i 125, a kamoli nekih 300 i 400 i šta ti ja znam. Baš je stabilan, baš mi se sviđa kako nema uopšte problem sa nekim ne tresem u korman. Baš super. Sad treba krenuti od nule. Ovo je isto Symphony ST. Ja mislim da je bio 200. Eventualno 125. Dobra stvar kod ovog skutera, to sam zaboravio da kažem u recenziji. Pogledajte sad odraz u ovim kolima ispred. Kako ja okrećem korman levo desno, okreće se i far koji se nalazi ovdje, na ovom ovdje delu. I to je super u krivinama jer on može da mi onda lepo osvetljava taj deo gdje ja skrećem i kuda idem, što je sjajno. Ni na jednom sim skuteru koji sam do sad vozio to nije bilo. Na recimo ST 200, ja mislim, i na 125 čini mi se da je isto tako urađeno i da se okreće far zajedno sa kormanom i to mi se mnogo sviđa. To je jedna jako dobra stvar.
Što vam kažem, po ovim gradskim uličicama i po ovim gužvama, ovo je super stvar. Treba mu malo više vremena, onako da kad krene, da dođe do neke brzine od 40-50, ali ako treba da održava tih 40-50 na ravnom, može, bez ikakvih problema. Problem bi bio, u stvari problem će biti uzbrdo. Ne može zelenije od ovoga, moramo da krenemo. Hvala. Bitno je da si na pešačkom za malo ubio ženu, jer ti se žurilo. Kolona. Šta se dešava ovdje sad, opet neki radovi na putu? Nećemo sigurno stati na žuto. I ovaj iza nas je prošao, tako da se ne osjećam krivim, ni malo. Bukvalno sam bez jakne mogao da krenem. Postaje već prilično toplo, a ne mogu da napravim sebi vetar koji će da me rashladi. Malo levo, samo da nas vidi ovaj što skreće. I idemo dalje. Ja mislim da snimam već nekih pola sata, morat ću samo da provjerim koliko još imam baterije. Jer ne bih da mi baterija crkne pre nego što dođem do uspona na Avalu, to mora da se snimi. Ovo sad je više manje dosadno. Tako da ide i onako da ne bi bio predugačak snimak. Možda ja sad prekinem snimanje, pa se vidimo onda mi ponovo u podnožju Avale, a ja ću vam kazati ako je bilo nešto zanimljivo. Moram da uključim snimanje, evo ga kolega na 50 kubika ispred mene, koji je, boga mi, brži. Mislim da je to onaj APN 1S, čini mi se da je to. Da, polako stižem do podnožja Avale, još malo pa sam tu. Šta se dešavalo među vremenu? Jedan mi je izleteo sa sporednog puta, jedan me je pretekao u mojoj traci i uleteo ponovo ispred mene, koliko god ja bio blizu desnog iličnjaka, uleteo ispred mene bukvalno na metar, ali ok, sve je bilo očekivano, što kaže, sam to tražio. I što si sad ti mene preticao? Ajde. Da, i onda sam vozio za nekom autoškolom 35 na sat, ja mislim jedno 2 km, i a nisam imao dovoljno snage da preteknem. I kad se autoškola sklonila, ja sam ponovo mogao da jurim 45. Tako da, to je ono što ste propustili za ovo vreme dok mi je bila isključena kamera. Sad, kao što vidite, jurimo 50 na sat, idemo prema Avali. U onom trenutku kad sam prekinuo snimanje, kilometraža je bila 49,7, vreme je bilo 12 sati i 13 minuta. Sada sam na 56,4, znači to će biti 56,7, znači to je nekih 7 km, 25, 12 minuta. 7 km, 12 minuta, znači za 60 minuta 35 km, to je prosječna brzina. Kako sam ovo uradio iskusno. Ovo skretanje, ovo uletanje ispred kombija. I idemo sada, vidimo kako će da izgleda uspon na Avalu. Pod punim gasom ulazim u ovu krivinu prvi put u životu. Na drugim skuterima to ne bih mogao. 45. Dobrih 45 na sat održava sim, ali osjećam da se polako posustaje i da mu ponestaje snage. Tako da ništa, žao mi je što nemam onaj throttle lock da ga zaglavim ovdje na maksimum. Pa, lagano, ajde. 57 km, 12.26, ajde da vidimo do vrha Avale koliko nam treba vremena. Jednom rukom u krivinu pod punim gasom, a? Šta kažete? Kakav sam majstor. Nema nikog iza. Malo mogu da se ovdje šetam levo desno, da se malo igram. Ovo je super, mogu da gledam iza sebe i da vozim. I onako se neće ništa desiti ispred. I tako. Inače, vi kako ste, šta radite? Sve ok kod kuće? Pa i sad opet jednom rukom idemo desno. Koje je ovo ludilo od motora? Lako je tebi. Imam ovaj ranac, on me zeza, mnogo sam težak. Da mi nije ranca kako bi ga sad stigo.
Izvolite. Kao što rekao, ako imate problem sa egom i ako doživljavate napad anksioznosti i agresije svaki put, bravo za gospodina u automobilu koji se pomerio da motor može da prođe i da vozi onako kako ljudi vole da voze motore po ovom putu, svaka čast. Kad bi svi bili takvi. Šta sam htio da kažem, da, ako imate problema sa egom i ako doživljavate napad anksioznosti i agresije svaki put kad vas neko pretekne na putu, ovo nije za vas. Žao mi je što to moram da kažem. Ako ste normalan čovjek, onda je potpuno okej. Ali meni, ljudi, ja sam ovo uzeo juče oko, koliko je bilo, 2 popodne recimo, nemam pojma. Sad je evo 2 popodne više manje narednog dana. Vozio sam od Eurosumara do svoje kuće na Julinom brdu. Jutro sam išao na posao i pre posla sam se malo još provozao levo desno po gradu. I sad evo idem u ovu vožnju do Avale. Ne znam koliko je to ukupno sati vožnje i kilometara, ali ono što moram da kažem, meni osmeh ne silazi sa lica sve vreme, znači dok ovo vozim, meni je ovo takav doživljaj, takvo uživanje da ne mogu da vam opišem. Znači zaboravio sam gdje sam krenuo. A da, na Avalu, znači Avala. Dobro. Idemo pravo. Gorivo je i dalje, koliko ja vidim, na maksimumu 59 km. U dobra stara vremena sam sa Joyrideom prelazio 590 km za 2 dana. Ali dobro, nije ni ovo loše. Znači, ovdje je najbitniji deo opreme na ovakvom skuteru je levi retrovizor. Levi retrovizor i ja sam čak u fazonu da bih uložio u veći levi retrovizor, jer u njega gledam, ja mislim, 80% svoje vožnje. Aj, desni tu i tamo. Tu, u njemu nema ništa zanimljivo. Ali u levom se mnogo toga dešava i na to morate mnogo da obratite pažnju. Sad ova krivina, da li možemo pod punim gasom? Plašim se iskreno, ali dobro, ajde da vidimo, može. Pun gas, evo ga. Nije baš da ću da spustim koleno na asfalt. Ide neko iza mene. Auto, dobro. Sad ćemo da mu pobegnemo, ovdje je sad malo manji nagib. I ja mislim da mi možemo sad ovdje da izvučemo 45 lagano, a možda čak i celih 50. Ubrzava i dalje, ubrzava. Sečemo krivinu. Kao vreo nož kroz puter ide vazdušno hlađeni skuter. Sad ti, prijatelju, ne znam kako ćeš da me pretekneš. U stvari znam, ima ovdje ovo proširenje sa strane, pa ću tu da se pomerim. Samo mi daj još 5 sekundi, molim te, da dođem dotle, ne mogu brže od ovoga. Aj sad. Ajde, ne teraj me da usporavam. Ne može sporije od ovoga. To. Nema nikog više, idemo dalje. Sad izgubih brzinu, sad moram da idem, da se vučem 35. Ajde. Ali dobro, blizu smo, još malo pa vrh. Koliko je bilo, zaboravio sam. 12.27 ili tako nešto. Nemam pojma koliko je bilo kilometara, napisat ću na ekranu kada budemo stigli recimo do... Pa ajde, evo do ovdje. Ovo je praktično najviša tačka puta. 12.32, 61. Pa ću da napišem koliko je to bilo kilometara i koliko minuta. Kao u trci kornjače i zeca. Dok zec odmara, kornjača će da pobedi i da prva stigne do tornja. Vidite, ima nešto u tim basnama što može da se sretne i u svakodnevnom realnom životu. Kako ulazi u krivinu lepo. A stvarno ovi točkovi od 16 inča stvarno doprinose mnogo lepom osjećaju na ovom skuteru. I još jednom, kao što sam demonstrirao i sa ADX-om 125,
Lagano vrtite palčeve, on ide sam, samo telom ga pomerate levo desno. Sad ću morati da uhvatim korman jer se iza približavaju ova dva zeca, stižu kornjaču, ali kornjača će sad nizbrdo da krene 55 na sat. Izvolite koleza. Da vidimo šta se dešava nizbrdo. Ne dešava se ništa, 55. Moram čak i da kočim. Ja nisam toliko iskusan, nisam uveren kao kolege ispred mene, tako da ću morati malo sporije u krivinu. Jedna stvar koju ne treba da nikada radite je da jurite nekog drugog, da pokušavate da vozite nečijim tuđim tempom, vozite svoju vožnju. Ja ne pokušavam da stignem ovu dvojicu, samo pokušavam da vozim onoliko brzo koliko mi to ovaj skuter dozvoljava i koliko se ja osjećam komfortno, kao što ste vidjeli, kočim u krivinama. To je to, 55. Ne može brže. Da vidimo, nema nikog iza mene. Da vidim sam nešto. Kakav je osjećaj. Ide on lepo i po ovakvim terenima, uopšte ne osjećam mnogo, ne trese mnogo. Čak je mnogo bolji nego većina ovih drugih koje sam testirao ovih dana. Ajde, sad ćemo baš da probamo da odemo na onaj deo gdje sam testirao i TG400 i ADX 125. To je, ja mislim, sad ovdje negdje blizu, sa desne strane, taj putić. Ovdje. I ovdje ćemo da vidimo kakvo je stanje i kako izgleda voziti po ovakvom putu. Samo da podignem ovaj sunčani vizir. To. Znači sa svojih 16 inča on bi morao da se ovdje prilično lepo pokaže. Ludilo. Osjećam se stabilnije nego na ADX-u 125. To je prvi utisak. Što vjerovatno nije ni čudo. ADX 125 ima 13 inča. Imajte u vidu da ovaj ima CST gume, koje su sve samo nekvalitetne. Ali on, evo, ide i to ide lepo. Sad ovdje je prilično dubok ovaj kanal, pa ne bih baš mnogo brzo, jer ne znam koliko je beše on visok. Aj sad. Da li će moći da se popne? Da li će moći da se popne? Naravno da će moći. Kakvo ludilo od skutera. Opa. Sviđa mi se što ja mogu lagano da ovdje ustanem i da mi bude prilično ok da tako vozim neku kraću deonicu, dok recimo na drugim skuterima koje sam vozio nije baš bilo to toliko zgodno. I to je to, ja mislim, ajde, neću dalje, neću da ga previše mučim. Što se kaže, nije moj, da li bi mogao gore se popne, šalim se. Ali da vam kažem, lepo ide, sviđa mi se. I ovo je, pa sad posle TG400, ovo je meni najudobnija stvar za ovakav put. Mnogo manje me trese i mnogo manje mi smeta ovo što je neravno nego kad sam vozio ADX 125 i pogotovo ADX 300. Joyride također. Tako da je ovo prilično zanimljivo otkriće. A kad već kupite ovako nešto za male pare i sa jeftinim održavanjem, pa što se ne biste malo igrali, a? Pošto sam trenutno bez svog stalnog skutera, jer sam, kao što rekoh već u prethodnom klipu, ja mislim, prodao sam Joyride, a novi skuter još uvijek nije stigao. Kada bi u Eurosumaru postojala neka opcija rentiranja skutera na mjesec
dana ili tako nešto, od svega što trenutno imaju u ponudi, od test modela i tako dalje, ja mislim da bih bez problema platio sad koliko već par stotina evra da ovo uzmem i da ovo vozim mjesec dana dok ne dobijem ponovo svoj skuter. Najozbiljnije, bez zezanja. Svaka čast i TG-u 400 i ADX-u 300 i ADX-u 125 i TL-u 508. Sjajni su to skuteri, svaki na svoj način. Sposobni zveri, bukvalno zveri, neki od njih. Ali ovo je ovakav doživljaj, ne može da vam pruži ni jedan. U stvari dobro, sad zavisi šta je kome doživljaj, jeli? Ajmo sad polako ovdje, samo... Nema on problema sa off-roadom, ima problem sa ovim povratkom na road. I sad ćemo da jurimo nizbrdo 55. Ajde, dobro, nećemo baš 55. Prvo sam htio da kažem, vidi kako je lep pogled odavde, a onda sam ukapirao da je neko isekao sve ovo drveće što je bilo pored puta. A, dobro, sami smo krivi. Ali htio u stvari da kažem, poenta je bila da na ovakvom skuteru pri ovakvoj brzini imate mnogo više prilike i razloga da uživate u pogledu na okolinu, jer toliko sporo vozite da se ništa ne dešava toliko bitno ispred vas i ne mora baš toliko da bude fokus na samom putu. Mislim, naravno, pažljivo, uvek, savjesno vodite računa o sebi i o drugima, ali na ovakvom putu, mislim, šta će se dogodi ako skrenem pogled na 2-3 sekunde, ništa. A zašto ne zatvaram vizir? Pogodi me neka buba kroz, i to je uspjela da se vuče ispod ovog vizira za sunce i ovog donjeg dela kacige i da me pogodi u nos. Strašno. 55, alo. Ne preteruj. Ljudi, ja lagano siđoh sa Avale, što je bio mnogo lakši deo. I tako, ja mislim da je ovaj snimak već dovoljno dug, ali šta da radim, nije moglo brže, verujte mi, držao sam ga na punom gasu, dao sam sve od sebe i ja i on, nije moglo brže od ovoga. Sad ćemo da jurimo 50 na sat nazad prema onoj staroj obilaznici koja ide prema Orlovači, pa onda idem polako kući da nastavim sa poslom. Što se mene tiče, ja mogu ovdje već da polako prekinem snimak jer nema ništa posebno još što imam da vam ovdje pokažem. Htio sam da odem do vrha Avale i nazad, to je bio najzanimljiviji deo, a sve drugo je više manje standardna vožnja kroz Beograd i po periferiji Beograda. Ono što bih htio da kažem, sad da me pitate da li je ovako neki skuter dobar za ovako neke vangradske izlete, zavisi, neću odmah da kažem ne, kao što bi se očekivalo, zavisi šta hoćete i šta tražite. A ako hoćete da do Avale ili gdje god da idete, da stignete brzo, da stignete, da usput možete da preteknete svakoga ko vozi malo sporije po vašem kriterijumu, da se uz samu Avalu, na primjer, popnete brzo i lako i da ne morate da se sklanjate svakome ko nailazi iza vas. Ako hoćete malo više prostora za neki teret, za neke stvari koje nosite na taj izlet, onda ovo baš i nije za vas, bar ne u ovom fabričkom izdanju. Mislim, ni u kakvom izdanju nije po svim tim kriterijumima, osim za pakovanje tereta, za to može neki kofer da se doda. Onda je za vas bar nekih 125, idealno 300 kubika. Ali, jedno veliko ali. Ako hoćete avanturu, ako hoćete malo drugačiji, poseban doživljaj u vožnji, ako hoćete da aktivno morate da razmišljate o svakoj krivini, o svakom davanju i puštanju gasa, o svakom kočenju, onda je ovo
za vas. Ako hoćete takav doživljaj u vožnji, ako ne žurite nigde, ako vam je jednostavno do zabave pre svega, onda je ovo super stvar. Znači, ja mogu da sad već poverujem, koliko god mi to bilo neshvatljivo do pre, evo, samo 2 dana, šta će sad ovaj da uradi, ja sad već mogu da poverujem da ovi skuteri od 50 kubika itekako imaju svoju ciljnu grupu i da može lako da se nađe taj neki scenario u svakodnevnoj upotrebi gdje će ovakav skuter da vam bude sasvim dovoljan za neke vaše potrebe i za ono što vi želite. Šta se ovdje dešava? Ovdje je bilo nešto, neki čuk. Dobro, dešava se. I da, znači, ako tako nešto želite od svog skutera i od svoje vožnje, pa još na točkovima od 16 inča, molim lepo, ovo je sjajna stvar. Kao što rekoh, da mi ovo bude jedini skuter koji imam, ne, na to već ne bih bio spreman. Premalo je ovo za moje svakodnevne potrebe i za moj način vožnje i za ono što ja želim. Ali, kažem, kada bih imao finansijskih i logističkih mogućnosti da imam 2 skutera, ozbiljno bih razmislio o ovome i kada god mogu da odem u neku vožnju, a da mi se ne žuri i da mi je potpuno svejedno dokle ću da stignem i da li ću da stignem i kada ću da se vratim. Sad će valjda izleti, a? Spremao se. Znači, kada god bih išao u takvu neku vožnju gdje mi apsolutno nije bitno koliko ću dugo da se vozim i kad ću da se vratim i kad ću da stignem, ovo bi bilo jako zanimljivo voziti, verujte mi. I ja sad već razmišljam, ne znam koliko će dugo moći da ostane skuter kod mene, već razmišljam o nekoj malo dužoj vožnji van Beograda, ali ne znam, ajde, neću ništa da obećavam, ne znam da li ću imati priliku da to izvedem. Sad već idemo uz blag uspon i on već polako usporava. 50 na sat, 50, nije loše, super, malo se možda čak i razradio, 70 km, 70 km otišla mi je prva crta goriva. Ok, dobro je znati. Da vas podsjetim, kad sam vozio Mustanga koji imao 125 kubika, na nekih 70-80 km je već počinjala da mi se pali rezerva, tako da ovaj me jako pozitivno iznenađuje, samo malo se ja pomerim da ovaj može da prođe. Ajde, vidimo se mi sad, odoh ja polako, pa pozdravljam vas i viđamo se u nekom narednom klipu. Sasvim je moguće da to ponovo bude ovih 50 kubika, ali ajde, vidjet ću. Vidimo se, ćao!